Otkako mu je u Nišu dat znak za pokret, Plamenko juri Srbijom i nema nameru da stane pre 8. maja, kada će svečano zasijeti u Sremskoj Mitrovici. Kao od šale savlađuje stotine, ma hiljade kilometara. Sad je u jednom gradu, za koji sad će biti u drugom, a već sutra trči na potpuno suprotan kraj zemlje. Da vidimo dokle je stigao. Dvorište osnovne škole Svetozar Marković puno dece. Na sve strane zastavice sa olimpijskim krugovima i srpska trobojka. Jasno je da su ih mališani napravili baš za ovu priliku. A jasno je i koja je prilika. Naravno, čeka se Plamenko. Čekanje se prekraćuje raznim pričama sa školskih igrališta. Jedna se posebno izdvaja, a u vezi je sa direktorom ove škole, koji je ni manje ni više nego osvajač medalje na prvom školskom državnom prvenstvu u atletici. Ja sam bio jedan od onih koji je izuzetno dobro trčao i nastavnik koji je predavao fizičko vaspitanje odlučio da se ja takmičim u skoku dalje, obzirom da sam i tu bio prvi. Kad smo se pojavili na samom igralištu i kad sam ja video druge sportiste koji su, učenike koji su bili tamo u nekim sportskim opremama koje su bile vrhunske sa šprintericama i tako dalje, onda sam se ja pitao kao neki momčić šta ću ja bosonog u jednoj beloj treger majici i u šorsu koji je bio, čini mi se, plave boje, ovako sad iz nekog sećanja. Međutim, imao sam žestoku volju da nešto uradim, jer kad me je pitao prostor šta ćemo mi ovde i zašto smo došli, ja sam ovako nasmejao se malo i rekao pa došli smo da uzimo jednu medalju i vraćamo se nazad za Leskovac. I dalje čekamo Plamenka. Učenica Mila Cakić zajedno sa ostalim školarcima i gostima peva nacionalnu himnu. Ovaj trenutak ga je pogodio. Odlučio je da izađe pred decu. Nosi ga najbolja sportiskinja Leskovca Jelena Stanojević. Tu je, pred Leskovčanima. Slavlje se nastavlja uz nastup kulturno-umetničkog društva Lemin. Vreme je da se Plamenko oprosti od svog domaćina koji je, kao i mnoge škole u Srbiji, zahvaljujući Ministarstvu omladine i sporta i Savezu za školski sport, od danas bogatiji za novu sportsku opremu. Na ovom dugom proputovanju kroz Srbiju, Plamenko neprestano upoznaje nove drugare. Na svojoj prvoj stanici u Nišu vezao se za juniorsku reprezentativku Srbije u plivanju, učenicu 8. razreda osnovne škole Dušan Radović. Plivanjem sam počela da se bavim od 3. razreda, bavim se već plivanjem skoro 5-6 godina. Moj prvi trening, roditelji su me odveli na bazen iz neke ljubavi prema vodi i kao mala sam stvarno mnogo volila more i oni su jednostavno rešili negde da imam, pošto vreme je bilo za sport i ja sam rešila kao plivanje, pošto volim vodu. I onda to je bio neki mali bazen, ja sam možda se uplašila bila, ali treneri su me opustili skroz, otkrila sam da sam pravi talenat i onda tako sam se zaljubila nekako. Pa atletikom sam počela da se bavim u 3. razredu, pa sam otišla na neki kros i nastavnik kao ona brza trči, ona može i onda sam, jedan trener me našao i kao počela sam s njim da treniram nešto i mi smo tako trenirali 2-3 godine i ja sam se našla nekako i u atletici, bila sam 4. sa starima u disciplini sa 60 metara i nekako sam i to zavolila, počela i da se bavim. Školska olimpijada, u 4. razredu bila sam prva, vidit ćemo sad, nadam se ove godine neko je medalja, potrudit ću se naravno da budem prva, pa sad kako bude, bit će. Sad je ove godine olimpijada ovako u Londonu, prava olimpijada, nadam se za 4 godine da ću da odem u Brazilnu olimpijadu, pa trenirat ću za to, vidit ćemo da će da dođe samo. Posle Leskovca, Plamenko se zaustavio u Prokuplju. Na gradskom trgu sve je spremno za njegov doček. Žele da ga upoznaju mladi džudisti i futbaleri, ali i slučajni prolaznici. Đorđe Kostić počeo je da doziva Plamenka zvucima svoje violine. Pridružila mu se i mala Milica sa svojom hit pesmicom, kao i kulturno-umetničko društvo Abrašević. To je to, stiže Plamen. Plamenka je do Bine doneo najperspektivniji sportista Prokuplja, Milan Kurtić, i ponosno ga je predao Milošu Mrdakoviću, osvajaču zlatne medalje u tenisu na školskim olimpijskim igrama 2008. u Nišu. Velikim je
čast što sam osvojio zlatnu medalju te godine, zato što, pre svega zato što je to prva godina učestvovanja tenisa među svim osnovnim sportovima, a i kao prvi sportista koji je osvojio zlatnu medalju za ovaj grad. Pa naravno na ovom Đokoviću. Cilj mi je da radim što napornije, da uspijem da se plasiram na međunarodnim rang listama kao već kao profesionalni teniser. Školska olimpijada budućnosti nad. Flamenkovo društvo sve je brojnije. U njemu je i jedna potpuno posebna i jedinstvena devojčica, učenica drugog razreda Pirotske gimnazije. Pa iskreno kažem, mnogo mi znači, uopšte se nisam nadala ovako da ću baš ja da izađem i da pričam o samoj sebi. Juče kad su me pozvali, sva sam nekako bila uplašena kako ću, šta ću da prođem, ali dobro je prošlo. Ipak mi ovo mnogo znači, to ću da pamtim ceo život. Pa iskreno kažem, nije bilo lako, pošto mnogi sude neko po izgledu, neki su rekli da od mene ništa neće biti, tako da ja sam dokazala da ipak mogu i da može bilo ko da bude najbolji sportista, da li je bitno da li ima četiri ruke i noge, da li je to. Meni je to još veći motiv da dokažem da možemo i mi da budemo. Cilj mi je da stanemo na prvo mesto, pošto smo bile treće, sad nekako imam želju da budemo prve, pošto smo mladi, sad smo iskusni, igramo u ženskom rukometnom klubu, tako da nadamo se najbolje. Pa najviše bih volela da postanem doktorka. To mi je nekako od malih nogu želje da lečim druge ljude, da pomažem. I naravno da budem profesionalna rukometašica, ako može da zaigram u reprezentaciji. Školska olimpijada budućnosti nada. Stigao je Flamenko sve do severa Kosova i Metohije. Pre nego što se zaustavi u Kosovskoj Mitrovici, svratit će do Leposavića. Đaci istoimene osnovne škole pozdravili su odbojkašice koje su se plasirale na školske olimpijske igre i time zaslužile i pravo da ponesu plamen. Ove devojčice zajedno sa Flamenkom sada treba da stignu do Kosovske Mitrovice. Na trgu Šumadija po treći put za redom pozdravit će ga deca sa severa Kosova. Cela ulica Kralja Petra I. je njegova. Flamenka ponosno nose učenici iz osnovnih i srednjih škola, a čast da plamen popnu na binu pripala je đacima iz škole Mihajlo Petrović Alas. Od zvukova nacionalne himne plamen se još više rasplamsao. Ove devojčice stvarno imaju talenat, uostalom to su i pokazale u popularnom show programu. Ništa manje talentovani nisu ni gimnazijalci Filip i Minja. Pesma hora muzičke škole odzvanjala je ulicom Kralja Petra I. i uz put sve pozivala na toleranciju. A naročito dirljiva je bila izvedba pesme Oj Kosovo, Kosovo. Došao je trenutak za oproštaj od Flamenka. Građani Kosovske Mitrovice ga šalju u Kraljevo zajedno sa golubovima mira. Ja sam Momčilo Vučković, pa baklju je bila, mala je trema bila, imala je tu treme. Super je bilo nositi baklju. Ovaj danas veličanstveni skup mogao bi da nešto kaže o školskom sportu. Već sama slika današnja ova koju smo priredili u Kosovskoj Mitrovici sama po sebi govori sve. Treba biti čovjek sa ovih prostora i doživjeti ovo sve. I ne može bez emocija. Ljudi koji rade u školskom sportu, a i oni koji se brinu iz Ministarstva za omladinu i sport Srbije, njima treba svakako posebno odati priznanje i ljudima iz Saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje Srbije odati puno priznanje što su imali veru i poverenje u nas i omogućili nama mnogim situacijama kad nismo bili u prilici da odemo na neko od republičkih takmičenja. Oni su sve učinili da i naša ekipa sa Kosova i Metohije učestvuje na tim takmičenjima. Školska olimpijada budućnosti nada! Dok Flamenko putuje do svoje naredne destinacije, mi ćemo da upoznamo još jednu njegovu drugaricu, najbolju sportistkinju Vranja u školskom sportu, učenicu medicinske škole Isabel Emsley Hutton, mlađu juniorsku reprezentativku Srbije u streljaštvu.
streljaštvo sam počela trenirati pre nekih 3,5 godina. Pa na inicijativu mog oca i neko privukla me ta želja za smirenošću i preciznošću. Pa možda kada sam bila prvak države, to je bilo prošle godine, standardnim vazdušnim oružjem. Bila sam prvak države za, u kategoriji mlađih juniorki i to je to. Pa nadam se zato što sam i prošle godine bila sportiskinja grada Vranja, ove godine sportiskinja srednjih škola, pa trebalo bi sada, vidjet ćemo, konkurencija je žestoka, daćemo sve o sebi. Volila bih za jedno 50 godina što se tiče streljaštva da dosta podignem svoj nivo rezultata i svoj kvalitet i da već tada budem u reprezentaciji da nastavim nekim izuzetno ozbiljnim takmičenjima. A što se škole tiče, ja sam inače učenik srednje medicinske škole doktorka Izabela M. Stihaton, učenik druge godine, pa nadam se da ću da nastavim na neki fakultet ili tako nešto.